pa eto da vi nama ispričate šta se to dešavalo sinoć u izolaciji. E pa ništa se nije dešavalo u izolaciji, spavali smo. Posle smo se spremali i krenuli smo na žurku. Nešto su mi ovih dana skroz drugačiji. Jel se nešto desilo što mi ne znamo? Šta se dešava u tvojoj glavi? Možeš da podijeliš to sa našim slušaocima, gledaocima, za drugarima? Razmišljam naravno i o Maji. Ne znam kad, da li će ući, kada će ući. Znaš ti pile moje da sam ja unikat, ono očigledno moje falsifikat, to nije ljubav, to loš izbor je. Šta misliš u stvari kako Maja gleda na tvoje druženje sa Sandrom? Da li to njoj prija napolje? Da li bi ti volio da vidiš Maju u zagrljaju sa nekim drugim muškarcem, da je ljubi u glavu, da je češka, da je mazi, da spava s njom u izolaciji? Pa ne bi volio i ne znam ako je... Ako me stvarno voli, ako je situacija ista kao što je bila na polju i ako nije u glavi ne postoji njeno mjesto za nikog drugog osim mene, imate. Šta misliš kad uđe Maja, hoćeš li ti stati u zaštitu Sandre ako bude napadnuta od strane Maje? Pa neće Maja ništa. S obzirom da mi znamo kakva je Maja, ja ne vjerujem da će Sandra tako lako proći. Da su jedno i drugo prisni, jesu. Ja znam, poznavajući Maju, sigurno ona sad, sigurno planira kako da unese neko hladno oružje, a da je ne uvate. Ovako treba njega da izudara, zato što je on kriv. Pa ne znam, ništa ja ne radim konkretno, ono, družimo se, zagrljujemo. Filipe, nećemo reći da ne radiš konkretno, ti itekako radiš konkretno i itekako se vide, postoji neka vrsta emocija između vas dvoje. Što se tiče Sandre, nismo u nikakvom odnosu osim prijateljskog, mada ja kad tako se družim, ono, sa ženskim osobama imam naviku da malo prisnije druženje imam. Evo ti neka vrsta veza. Od svaka je cijela. Nijednom je u usta nisam poljubio, ovako tu u obraz. Ovdje si joj ljubio sve vrijeme. Nisam čak ni u ruku. Ovako se namestila, ovako. Evo ovako se namestila, a ti će joj razvagao. Ja sam rekao, ona meni stvarno prija. I djevojka je lijepa, zgodna, normalna, pametna, uspješna, sve to. Ja da nisam u nekom odnosu, ja bi bio s njom u vezi odmah na prvu. Kada ćete ozvaničiti vezu? Vidjeli smo svi noćas poljubce i grljenja. Kažem, svi onda su svi vidjeli. E, pitajte care. Care. Ja se nismo se poljubili ni jednom u usta, samo u obraz. I ono kad si... I ono. Nismo se poljubili u usta. A bio viš da kažete... Pa nismo se poljubili u usta. Pa nismo. Ako on kaže niste, niste. Nismo. Pa nismo. Da li misliš, poznaš Maju kakva je, da li misliš da te je ostavila zbog tvojeg odnosa sa Sandrom? Ja znam kakva je ona i... Zamisli da ja ovdje sam med i mlijeko, a da ona vani radi nešto. Nemam povjerenja još u nju, samo sam mjesec dana s njom. A vidio sam dok sam bio prijatelj s njom kakve je znala stvari radi. Nemam još povjerenja u nju. Ona ju boli kurac već sad za me. Kako svi pričaju, očito da je tako. Da je pametna, treba da je boli kurac. Ali tebe nam voli. Care, ti kažeš da Maju voliš? Pa da, volim ju i nedostaje mi, mislim o njoj, imam emocije prema njoj. Jednostavno, ja sam takav u ovom prostoru. Potreban mi je neko s kim ću se zagrliti, s kim ću provoditi vrijeme. Jednostavno, takav sam. Takav sam pa sam takav, jednostavno. Da si katastrofa, majke mi. I sinoć sam ti rekla da si katastrofa. Ti si katastrofa. Treba ti neko... Ti si najveća katastrofa. Ti čuješ sebe šta ti pričaš, majke mi. Ali bi ti bila sa mnom odmah u vesi. Aha. Je bitno sad. A, bitno je, ajde da ću odmah. Nije bitno. E, vidiš kakva si na odgovorima. Nije, nije. Ja sam ustala tamo i lijepo sam rekla da ima nešto i da pitaju cara šta on hoće. Jer nije do mene, već je do tebe. Sviđa ti se, to ne možeš da sakriješ. Da, sviđa mi se, prija mi i sve. Žabe, ostaće bez obe. Ali da si kriv, kriv si. Jep, realno jesi kriv. Znaš te, meni najjače kod tebe. Što si ti skrdeš u svima drugima, a gledalci i voditelji s tobom. I ti misliš da si Dasa, a u stvari ti si idiot veći od ovih što ih mi sprdamo. Brate, ne bi se ja toliko ne opustio s njom u druženje da ja nisam dobio informaciju da Maja vani obrisala moju sliku i da ima nekog. Razumiješ Maju problemi ili kažeš Maju, sviđa mi se ova devojka, čao, zdravo.
Sam si napravio to, druže, ispadaš kao teški folirant. Šta ću, isto sam u strahu, ne znam šta ta Maja blesava radi, razumiješ? Znači, kod Maje jesi već za***, to da se razumemo, jer si poverenje u kanaliju. Ja ne znam šta bi ti sad trebao da uradiš da bi kod Maje mogo da izgradiš poverenje opet posle onog što je bilo sa, što si pisao Marijani. Sada si isti kao Ša i od nas radiš budale. Reci da, sviđa mi se Sandra Čaprić, odlijepio sam za nju. I to ne skrivam danima unazad. Dijelima pokazujem da se o tome radi. Pa kome se ne bi sviđala Sandra? Lijepa, prije svega normalna djevojka koja ne razbija telefone, koja se ne tuče, koja ne baca tenisice kroz prozor i koja ima ostvarenu karijeru. Ja sam izgubio i osobu s kojom sam bio i povjerenje i ovo i ono. I javno pokazao svim ženama kakav sam dripac. Da nakon 15 dana sam u stanju prevariti djevojku. To sam ja pokazao. Pa ne smatram baš da sam to, da radim neke stvari koje je radio Ša, jer je situacija totalno drugačija. Ali isto tako mislim da je druženje moje i Sandrino preprisno ako imam neki odnos na polju. Ne znaš ti šta hoću. Imaš dovoljno godina da treba da znaš da li hoćeš levo ili ćeš desno. Ja uopšte nikoga ne pritiskam ni za šta, ali isto tako neću da dozvolim da me neko cmače po ceo dan i da se držimo za ruke i da glumimo ludilo ovde ako ti čekaš neku Maju. Ja ću sad odmaknut od tebe. Eto. I čekat ću da dođe Maja da razgovaram sa Majom. Evo. Muka mi što sam ispoprao Maju, ozbiljna, jer sam bio prijatelj toliko s njom i bio sam vani s njom. Normalno jesi. I ne mogu reći da sam ravnodušan prema Maji. Sviđa mi se ova djevojka i ova djevojka za ozbiljnu vezu. Sandra, ja mogu što da se snaži, plaću. Ja prvi put imam priliku da budem s normalnom djevojkom. Ja misliš da si pogriješila ili šta? Zbog mene si pogriješila, ili? Krivo ti što smo imali nešto. Što je ovo sve ovako, ili?